su najteže kliničke slike koje se viđaju i uvek imaju nepredvidljivi tok. To je razlog zašto je potrebno da se i dalje povede mnogo računa, pre svega o gerijatrijskim ustanovama, ali i o svim našim sugrađanima koji su starije životne dobi i zašto bismo trebali dalje da ostanemo na oprezu, a ovo što je profesorka Kisić rekla, to je nešto što možemo očekivati i da će se u narednom vremenskom periodu pojavljivati ta manja žarišta koja će se sporadično javljati bilo po drugim delovima zemlje gde do sada toga nije bilo prisutno ili se vraćati i u veće gradove gde su epidemiološka situacija stabilna. To su takozvani kontaktni repovi epidemije koji se viđaju i to je nešto što mora da nam održi pozornost i da se nijekom slučaju previše ne opuštamo, jer ovo je možda početak kraja, ali smo daleko još uvijek od kraja, tako da ne treba preterano žuriti sa popuštanjem pozornosti i pažnje kompletnog društva i kompletne naše populacije.